Marko Đedović je bio šokiran ponašanjem Dejana Dragojevića, za koga su svi zadrugari zaključili da je već oprostio da Lili sve što je imala sa carem i Đedović je bio tu. Jobla, ja ću da tražim da se skinu klipovi gde ga ja tešim. Mene ne interesuje, neću da se stresiram, jednom se živi. Ko će meni da vrati sekundar u ovo? Marš, radit ću šta hoću, ako mi se jede, je, pije, pije. Priča je Đedović koji se potom prisetio svojih letovanja i blama kada ga je talas potresao iz mora.